right now. Don't say you're on the run to the other side, my love. Pozdrav svima, dobrodošli u novi klip sa Dabar, imam malo kasnimo, ugasio mi se komp bio iz nekog nepoznatog razloga i jedno smo na 50 fps. Tako da ovo je jako loše zapravo, ali dobro, startujemo sa Elitom. Igramo Tali u džungli, nešto novo ljudi, nešto se pojavilo u meti. Tako da verujem da niste navikli i da vam je poprilično čudno i da ću ja primiti ovdje 7000 damage zato što sam zakasnio, igram bez liša. Ali dobro ljudi, šta da se radi. Svakome se desi da mu se ugasi komp ili da trenutno imam samo 70 fps-a, ali dobro, ne veze. Dok radite raptore, bukvalno se healujete, tako da nije nikakav problem. Radimo, igramo Taliju, završimo raptore i posle raptora idemo na Brubav. Jako loš start, ali vidjet ćete kroz game kako je i koliko je Talija dobra zapravo. Odigrao sam i jedan game samo. Tako da vidit ćemo, igramo protiv Fiddlera u džungli, znači trebamo sve da ovo iznameštamo. Komp mi kaže vam ljudi, ne znam zašto umire trenutno. Ali dobro, gledajte, niko nije vidio. Ali gledajte ovaj prvi clear sa zakašnjenjem malim. I onda ćemo da idemo na najbolje momente koji se dešavaju u gejmu, tako da dobrodošli i uživajte u ovom gejmu. Okej. Uzeli smo prvi kill i ovo je sasvim lepo, odličan početak. Inače, meni deluje Talija jungle poprilično OP, nakon što su joj promenili da joj Q sada radi svaki full damage. Vidite da jedno Q odradi po skoro 500 damage u džungli, što je poprilično busted, tako da... Talija jungle, opa, malo sam isfelovao, nema veze. Par bezika će to sve da reši. Tako da Talija jungle deluje mi poprilično jaka i poprilično zanimljiva. Drugačija od drugih heroja i mnogo dobro protiv Grace-a. Tako da očekujte na streamovima da ću je više igrati i da ću je bukvalno možda čak i spamovati. Jer mi je mnogo zanimljivih heroja i mnogo dobro. Pazite, ja sam još započeo ovaj game bez liša. Treba bi da ispušao moj mid, kako znam i umem. Ovo Fiddle. Ubacio na igru i flash. Okej, ne znam šta radi lik. Hoće da umre. Ja sam okej sa time, tako da lagano. Počeli smo 2-0, kao i u prošlom gejmu. Započinimo sa 2 killa. Odlično, ne znam kakva će kvalitet da bude snimka ljudi. Biće mi jako krivo ako bude jako loš. Ali nadam se da neće, tako da... Igramo Taliju, to je nešto novo, nešto ćemo da spamujemo ovih dana na streamu. Deluje mi mnogo zanimljivo i mnogo dobro, tako da... Talija is way to go, ali lik into je zanimljivo. Završimo jungle item, posle jungle itema, verovatno Boots. Boots bi trebalo da bude za Magic Pen. I onda bi mogli da idemo recimo na Morello. Java update, odlično. Fiddler na botu, mislim da je mrtav ovaj lik, da. Niša, ja mogu ovdje da uzmem krabicu i posle toga mogu da vidim da pomognem ovom na topu ako mu bude trebala pomoć. Ovo je skoro dok je. Vidite, znači i krabe i generalno sam clear Tali je jako dobar. Tako da sad ćemo provjerimo šta je ovdje up, šta nije. Ne startovao Brubuff. Sad ne mogu mnogo da ti pomognem tu, mogu samo da odradim ovo tako što više. Malo se plašim i Irelije. Vidio me. Odradimo i ovo, jedva ću imati mane da odradim. Zapravo bacit ću ovako.
po jednu manu je dok stojim na ovome, tako da moći ću tamo da završim. O bože, koliko sam mislio ovo. Holy fuck, mnogo sam mislio ovo, dobro, ubio sam ga. Holy fuck, taj flash je bio očajan. Nećemo komentarišemo, ovo je bilo očajno, dobro, ne veze, Thunderlord me spaso. Odradimo blue buff. Šta radi ovaj lik? Mogao bi da znam šta radi ovaj lik. Baš bi me zanimao, ima flash. Debra, šta radiš? Can you stop inting, please? Lik baš intuje, ono, za leto su Vladimira 2 levela behind 0-3. Ne znam, ovi ljudi majke mi su preloši, ali preloši. Lik bukvalno sam gubi game. Fiddle je mrtav, na ovima zoni. A mi znam svakako mrtav. Što nisi stavila trap, jao. Čekaj, rekao sam, na ovom ilu, dok se u ovom ilu, bukvalno trebate da gledate da non stop gankujete. Tako da ja idem bukvalno ovako za zid i onda ću joj provam da ovdje pomognem što se tiče Vladimira. Šta radi ovaj lik? Dobro. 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 On nema flash. Nice. Holy fuck, zašto mi laguje ovoliko komp? Mnogo me smara ljudi što mi laguje komp, tako da... Vidjet ću inače što sam pričao da iz više gameova možda sad saljam ono. Jer ako treba 100 klipova da se napravi, to će zapravo dosta dugačko biti. I onda mislim da je mnogo bolje ako bi odigrao više partija, da recimo 2-3 partije po klipu i izvukao samo neke najbolje momente, tamo bi posle ovog gamea mogu i da sredim to što mi buguje. Uzeli smo kulu, to je skroz okej. Što ti čajite me, ja mogu da završim ovdje 1100. A možemo i da uzmemo ovako ovo i da uzmemo ne tier, nego ovo sam. Da ovo mi opet treba pomoć na midu. Dobro. Nice. Kažem, nisam toliko igrao Taliju, nisam najsigurniji na njoj. Računite da je ovo meni drugi put da igram u svom životu ili treći. Tako da... Treba se naučiti. Mislim, igrao sam par custom, ali ovo mi je tipa recimo drugi rank da igram na njoj. Tako da ono, nisam najsigurniji, nisam najbolji. Ali vremenom ćemo postati najbolja Talija, tako da... Već kad budete gledali sljedeći game da će to biti mnogo bolje, mnogo čistijak. Baš mi se sviđa. Idemo ka botu. One shot. Unstoppable. Nice! Ćemo da idemo neki Magi ljudi, a? Šta mislite? Neki Magi da nam se smeši ovdje. Magi 100% ljudi. Nosim game lagano. Sa Magi-om još kad budem imao 25 stakova ima da bijem kovud. Kad završimo i Morello... Uff, koliko ću joj budem jak. Oh, no.
ne, malo sam izintalo. Holy fuck, zašto sam toliko greedy? Samo sam trebao da igram oko top lane i top lane visiona. Nesto sam. Zaslužio sam dobro, odaš i među i stako i fuck. Ne ves. Ne veze, nema veze, uzeli smo tamo kuri, dajde sam ja prefidovan, tako da ja se ne brinem. Ali sam baš izintalo. Nice. Ovo je sad bio. Double kill. Koliko sam ih izunišavao, ljudi, ne moram ni da pričam. Samo nestaju, samo nestaju. Pravili se vakumo, ja ne mana. A few moments later. GG, ovo je bio jednostavno game. Nadam se da ste uživali ovom klipu i da vam se svidio. Ako jeste, upitajte i subscribe button. Zapratite me na Instagramu @pentame i vidimo se u sljedećem klipu. Snakes up in the grass, fake Gucci on her hip. The product of a war where the kids ran riots while the black kid rapped. And the story of a city and the hatred for the piggies fuels fire. And the bones was always prone to see the spliffies. Another young boy in a grave with his picture on my shirt. Rest in peace and may you lay. Lay up in the heaven sipping Henny, smiling at the city and your Sony cries.